Slavomir kaže, RTS Pink nisu baš toliko važni, iskrena opozicija bi dobila više da izvede abstinente kojima je jasno da trenutno rade isto. RTS i Pink samo drže teletabise u anesteziji i tome služe. Slavomire, abstinenata u Srbiji nema više od 10%. Nemoj da te varaju brojke. Brojke su izražene u odnosu na birački spisak, koji je nestvarno veliki. Ti u Srbiji nemaš više od maksimalno 4,5 miliona punoletnih građana. A birački spisak sadrži 6 miliona i 700.000, čini mi se i 900, nije ni važno. Dakle, ti kad računaš izlaznost, računaš u odnosu na birački spisak, pa ti je 50% onih koji izađu, recimo 3 miliona i 400.000 ili 3 miliona i 300.000, ti je 50%. To je ono što izađe na naš izbor. A to je zapravo 75% od broja birača. Međutim, od broja onih koji mogu da glasaju. Ovi drugi su negde u nekim nebeskim spiskovima, ne mogu se pojaviti nikad. Imaš uvek 10% ljudi koji na dan glasanja ne mogu da izađu na glasanje, jer nisu u mestu prebivališta, nalaze se u bolnici, ovdje onda ne mogu da glasaju. Dakle, u Srbiji izlazi negde oko 75% izlazi, 10% ne može da izađe iz objektivnih razloga i nekih 15%, ajde, 15% abstinenata da može da ima. Opozicija ne može da angažuje te abstinente, jer nisu svi abstinenti na strani građanera ili nacionalista i tako dalje. I u krajnjoj liniji, kad bi angažovala tih 15%, opet bi se polomilo 5% na Vučića, 5% na nacionaliste, 5% na građane. I opet, ništa se nije promenilo, ne postoji dokaz da je tih 15% naklonjeno samo jednome. Izlaznost ne znači ništa. To je večita srpska zabluda politička da izlaznost nešto znači sama po sebi. Uopšte ne. Izlaznost sama po sebi ne znači ništa. To je još jedna od naših vrlo ozbiljnih zabluda. Pokazalo se na posljednjim izborima da iako je izlaznost bila dosta visoka, to ništa opoziciji nije donelo naročito.